Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam kako od jako malo sastojaka možete napraviti toliko ukusno jelo na kašiku. Mislim da će svima prijati. Za početak sam ovdje spremila jedan veliki krompir, pa ću ga iseckati na nešto malo sitnije kockice. Ovdje imam i 2 šargarepe, njih ću također da iseckam na malo tanje kolutove. Pa unutra dodajem i 250 g zamrznutog graška i sve ću to da prelijem sa otprilike litru do litru i po vode i nosim da prokuva. Dok se povrće bari, spremit ću jedan srednji crni luk i iseckat ću ga na jako sitno. Što sitnije stavljam ga na tiganj i ovdje imam 300 g pilećeg filea, to je dovoljno za ovaj ručak. Uzimam i seckam također na jako sitne kockice ovu piletinu, pa ćemo da dodamo i nju u tiganj. Spremila sam i 2 čena belog luka, pa ću ga usitniti na veoma sitno, dodajem i to u meso i 50 g putera ili margarina, zavisno šta imate. Vrlo malo ću pobiberiti i odgore posuti vrlo malo soli. Pa nosim da se meso prodinsta. Može vatra biti slobodno jača od srednje. Dok se dinsta meso, ovdje imam nešto svežeg peršuna i mirođije. Uzela sam vrlo malo, pa ću da iseckam na jako sitno. Nakon 20 minuta povrće je obareno. Iskoristit ću vodu iz povrća, ostavit ću je sa strane jer će mi trebati. A u proceđeno povrće sipat ću srednju kašiku soli, vi začinite po ukusu i dodajem začinsko bilje. Sve ću da pomešam i da uzmem gnječilicu da izmutim da dobijemo jedan fini pire od ovog povrća. Mogla sam da uzmem i blender, ali željela sam da ipak bude nekih komadića, ali mi je tako ukusnije, a vi sad odlučite kako ćete vi napraviti. Dodajem 2 kašike maslinovog ulja, može bilo koje ulje. Promešajte, jako je fini pire i naravno veoma zdrav, poklopite ga da ostane toplo. Meso ću da podlivam sa vodom i otprilike sam dodala nekih 300 do 400 ml vode i pečem pokriveno ovako sa poklopcem. Za sos koristim 180 g jogurta, 1 kašiku majoneza, 1 kašiku suvog začina i malo mlevenog bibera. Sad ću to da promešam i ovo je zaista jedan jednostavan sos, a možete dobiti jako finu kremu za meso, tako da je ovo jedan super predlog ako nemate pavlaku za kuvanje. Proveravamo meso, nakon nekih 20 do 25 minuta meso sam pekla na temperaturi malo iznad srednje i kada je pokupilo ovako svu vodu, postalo saktno, dodat ću pola kašike brašna, možete malo smanjiti vašu ringlu i sve promešajte da se blago uprši brašno, pa dodajte ovaj naš fini krem koji smo spremili. Zatim ću da sipam i 200 ml vode od povrća i to će meni biti dosta da napravim finu gustinu. Vi naravno možete po vašem ukusu. Kada počne da vri, naš sos je gotov zajedno sa mesom. I preostalo je još samo da poslužimo naš preukusan ručak. Prvo ću da sipam pire od krompira, šargarepe i graška. Pogledajte kako lijepo izgleda. Kažem, možete ga izblendati, ali ja iskreno više ovako volim. Meso taman se blago prohladilo pa se još dodatno ugustilo. Odgore ću da pospem i stvarno da uživam u jednom savršenom ručku koji vam predlažem da isprobate. Evo, zajedno ćemo da probamo. To je toliko fino za stomak, veoma zdravo. Ukoliko niste ljubitelji majoneza, svakako možete dodati senf ili nešto drugo po vašem ukusu, a i ne morate. Svakako će biti veoma ukusno i nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.